Pa nije li ti porodicu? Dakle, to su teme, to je tema o kojoj često slušamo u medijima, međutim na drugačiji način i koliko smo zapravo informisani, a koliko puni predrasuda, postavlja se pitanje. Udruženje ASKA vrlo aktivno narednih dana će svakako biti po ovom pitanju, po pitanju dakle, informisanja javnosti, ali svakako dakle, podsjećanje na neka važna pitanja koje moramo sebi da postavimo. Bojana Kesić je sa nama u studiju emisije za Beograd i mi govorimo o ovom spotu, kakvim ciljevima se oni trenutno bave i šta im je misija. Dobrodošla. Bolje vas našla, hvala na pozivu. Evo, pogledali smo spot, ja mislim da je vrlo zanimljiv, ali pre I svega sve on je, negde jasno. jeste, ali pre svega je poučan. Udruženje žena, udruženje za aktivnu, samostalnu, komunikativnu i ambicioznu ženu, naša ASKA, nastalo iz ovog spota. Podržali smo ovu akciju pravilnog planiranja porodice, zato što zaista mislim da je mnogo važno da budimo svest kod žena o tome da mora da postoji kontracepcija ako ne želimo da imamo još beba ili ako ne želimo prvu bebu. Jer ovaj spot, evo videli smo ovde je porodica sa troje dece, obraća se, da kažem, nekim ljudima koji već imaju porodicu, a u datom trenutku ne mogu da je, ili iz koji god razloga ne žele da imaju još dece, ali obraćamo se i, da kažem, mlađim devojkama kada govorimo o ovoj priči. Zato što je mnogo važno da sve devojke koje su seksualno aktivne vode računa o tome da može da dođe do neželjene trudnoće, a to ne smemo da dozvolimo sebi jer onda uglavnom dolazi do abortusa, a abortus nikako ne sme da bude vid kontracepcije, jer ako dođe do abortusa, može da dođe i do toga da više nemamo bebu, da ne možemo da je imamo, a onda nas je sve manje, a nikako u Srbiji ne želimo da nas bude manje, želimo da nas bude više. Znam da statistika negde opterećuje, ali ipak želim da je pomenem. Kaže statistika da 60.000 abortusa zvanično ima u Srbiji, a nažalost nezvanično znamo da ih ima između 150 i 200.000. Ja mislim da je to zaista poražavajuća statistika i da nikako, nikako ne smemo da dozvolimo da se tako nešto dešava u Srbiji. Kažu da ima čak 16.000 adolescentskih trudnoća, a da se 90% od tih trudnoća završi abortusom. Pa zamislite koliko je to loše za natalitet u Srbiji, jer ako uzmemo u obzir da veći deo tih trudnoća može da dovede do toga da nema posle beba, kaže se po statistici čak nekih 5 ili više odsto žena koje su imale abortus ne mogu posle toga da ostanu u drugom stanju. Ja mislim da je to zaista, zaista loše. E šta se sada dešava? Dakle, mi u medijima sada sve više slušamo savete ginekologa, reči ginekologa, stručnjaka, ukazuju na značaj kontracepcije. S druge strane, živimo u 21. veku, nekako valjda smo nešto do sada naučili. Jesu li predrasude, je li strah negde razlog ovakvih statistika? Šta je prema vašim saznanjima pravi? Prema saznanjima udruženja naša ASKA, prvo je neinformisanost. Tu, ajde da kažemo, ima najveću ulogu. Mladi ljudi, da li neće da se informišu o takvim stvarima ili jednostavno iz kuće ne dobijaju dovoljno informacija, a onda devojke ne odlaze kod ginekologa da bi pričale sa njima i tu nastaje problem. Mi smo i ušli u celu ovu akciju kao udruženje upravo zato da bi pričali o tome, da bi budili svest kod žena bez obzira na to kog su uzrasta, da kontracepcija postoji. Ne sme prekinut snošaj da bude kontracepcija... Jedini vid kontrole rađanja, tako da. Tako je, kontrole rađanja, jer svi znamo da to nije 100% sigurno. Moramo da znamo da tu postoji i kondom kao vid kontracepcije, da postoje i pilule koje se piju, ajde kao one anti-baby pilule, ali da moramo da se konsultujemo sa našim lekarom. Ako se slučajno zaigramo ili nismo koristili spiralu ili neki drugi još vid kontracepcije koji postoji, imamo i pilulu za dan posle. Dakle, ništa nije štetno, samo je važno da znate da postoje svi ovi vidovi kontracepcije i da se za svaku upotrebu kontracepcije konsultujete sa vašim ginekologom. I tako će doći do onoga do čega želimo na kraju da dođe, to je do pravilnog planiranja porodice i do toga da nas bude više i da budemo kao društvo mnogo srećniji i zadovoljniji. Dakle, sve može samo uz pravilnu upotrebu, pravilnu kontrolu i konsultacije sa lekarom i pre svega informisanost. Da. Ne postoje sad neke generalne karakteristike određenih naroda, međutim možemo da kažemo da smo narod koji nekako reaguje
na strah, na pritisak, na poslednji moment. Sada, dakle, s druge strane, ovakav vid akcije i upozoravanja negde možda može da izazove neku vrstu straha, pa je li sad negde to možda ovaj mač sa dve oštrice, dakle, da negde se podstakne narod da razmišlja, a opet s druge strane, dakle, da taj malo strah ne napravi veći darmar. Da. Ne želimo mi nikoga da plašimo. Uh-huh. Mi smo sad izneli samo ono što su činjenice. A ja sam sigurna da je to dovoljan razlog da se svako od gledalaca zapita. Uh-huh. Dakle, ne da se uplaši, nego da se zapita da li je normalno da, evo, ako smo rekli nezvanične podatke, da između 150 i 200 hiljada abortusa bude u Srbiji godišnje. Da. Nije normalno. A da li smo svi svesni toga da abortus može da dovede do neželjenih efekata? Da, svesni smo. Iako živimo u modernom svetu, nažalost, uvek može da dođe do komplikacije. Ko to želi? Apsolutno ne želi niko. Dakle, nikoga ne plašimo, samo iznosimo činjenice i činjenice su da moramo da se upoznamo sa tim kakvi sve vidovi kontracepcije postoje i onda, naravno, da delamo dalje, a to je da ako hoćemo da koristimo neke pilule, se konsultujemo sa svojim lekarom, ako hoćemo da koristimo kondom, i to je okej, ali ne smemo da ne koristimo ništa ili da nam jedini izgovor bude prekinuti snošaj kao tako planiram porodicu. Nije to. Da. Jer ja baš sam u priči sa ginekolozima kako smo krenuli u ovu akciju, pa sad oni meni pričaju šta se dešava sve kod njih u ordinacijama. Pa mi kažu da dolaze tinejdžerke i kažu meni je moj dečko rekao, a on je iskusan, da posle prvog seksualnog odnosa ja nikako ne mogu da ostanem u drugom stanju. Mnoge predrasude i mnoge neistine vladaju. Dakle, moramo da razbijamo te predrasude. Moramo da govorimo roditeljima da moraju da govore o kontracepciji, o neželjenoj trudnoći, o planiranju porodice, uopšte o seksualnim odnosima sa svojom decom. Moramo da kažemo majkama da moraju da kažu ćerkama da idu kod ginekologa. Ne samo kada im nešto smeta, ne samo na pregled, nego i na konsultacije, na razgovor. Ako mi na vreme odvedemo našu ćerku kod ginekologa, ona će krenuti u priču sa ginekologom. Njoj će ginekolog reći, ako ulaziš u seksualne odnose, vodi računa o tome, tome i tome. Zaštiti se na taj i taj način. Možda će i ostalom devojka više verovati ginekologu kao nekom autoritetu nego majku. I negde lakše reći, mislim, i lakše može se pričati tako je nego sa majkom. Znači, majka je onda tako je, mora da odvede ćerku kod ginekologa za početak. A onda posle ćerka kako raste i stasava da sama vodi računa o sebi, da nastavi da ide redovno kod ginekologa, da se u krajnjoj liniji konsultuje sa svojim partnerom da li žele porodicu ili ne, da zajedno dođu do nekog rešenja, ali dakle moraju da znaju i to da abortus ne sme da bude vid kontracepcije. Još da kažemo gledaocima na koji način će udruženje Naša Aska se priključiti, dakle, ovoj čitavoj akciji i alarmu, dakle, negde ovaj koji se u ovom trenutku podiže. Pre svega, nama je bio glavni cilj da napravimo ovaj spot i u tome smo uspeli. Spot je već pušten i može da se vidi i na YouTube-u i možda će da se vidi u narednim danima u različitim medijima i na portalu www.aska.rs koji je portal koji podržava naše udruženje. Ajde da kažem, to je ono način i kroz društvene mreže ćemo širiti ovaj spot, jer mislim da ovakav sadržaj može takođe da postavi pitanje svakome od nas u glavi i može da navede na razmišljanje, a onda ćemo ići korak po korak dalje. Gostovat ćemo u medijima, kako ja, tako i ginekolozi koji nas podržavaju i članice našeg udruženja, jer nama je cilj da članice našeg udruženja budu, tako da kažem, obične žene, kao što smo i ti i ja, koje će preneti svoje iskustva i reći ja sam imala dilemu da li da koristim kontracepciju ili ne, pa sam je koristila, došla je do toga, ili će žena koja je prekinula trudnoću abortusom ispričati svoje iskustvo i opet mislim da takve priče mogu da dovedu do toga da se zapitamo, dakle ne nikako da se uplašimo, samo da razmišljamo na pravilan način o nama, našem životu i o tome kako ćemo biti srećnije i zadovoljnije, a sigurna sam da uz više beba i pravilno planiranje porodice možemo svi da budemo zadovoljni. Svakako, a kažu i stručnjaci zapravo, dakle, da svi strahovi negde se minimalizuju onda kada imate prave informacije i kada se suočite sa realnošću. Baš tako, kada pitate. Evo, ja ću još da ponudim i tvojim gledaocima mogućnost da ako imaju neku dilemu vezano za bilo šta o čemu smo danas pričali ili uopšte neki ginekološki problem, neko ginekološko pitanje, www.aska.rs, postavite pitanje našim ginekologu Mima Fazlegić,
čuveni ginekolog, znamo je svi, odgovorit će direktno, lično vama i na taj način ćemo mi doprineti da imamo komunikaciju direktnu sa vama i da rešimo sve vaše dileme. Lepo. Hvala puno, Bojana. Evo, dakle, mi ćemo u okviru gradskog programa televizije naše puštati ovaj spot. Hvala vam mnogo na tome i hvala na podršci. Zaista nam to znači. Zaista znači i udruženju, zaista znači svima nama i u ovom gradu i u ovoj zemlji, jer mislim da svi zajedno radimo jednu dobru stvar. Tako je, kolegi su tu da se pomažu. Tako je, hvala još jednom na pozivu. Hvala puno.